Ja stvarno neću dozvoliti da neko za mene ili moje kolege govori da smo mi nesavesni i neodgovorni i da iznosimo takve podatke. Kao što sam već rekla i kao kad ste pitali kako to da je zagađenje vazduha sedmi uzrok smrti u Srbiji i da godišnje ubija više od 10.000 ljudi, ja sam vam pokazala odakle je taj podatak i spremna sam da vam pokažem za bilo šta što ovde vi smatrate da je nesavesno ili neodgovorno odakle taj podatak postoji. Ali sve, apsolutno sve što sam rekla, iza toga stojim i za to imam jasan podatak koji na to ukazuje. Druga stvar, molim vas da pažljivo slušate šta ovde neko kaže. Ja sam rekla da je i Beograd, kao i Zagreb, kao i Sarajevo, zagađen grad. Ni u jednom trenutku nisam rekla da će se zagađenje vazduha rešiti za godinu dana. Apsolutno u nijednom trenutku. Ali moje pitanje je bilo, kako za 10 godina smo došli od toga da zagađenje vazduha bude veće, a ne da bude manje. Šta se desilo sa silnim akcionim planovima, planovima kvaliteta vazduha koje ste vi, jel te, sprovodili? De su rezultati tog sprovođenja? Kada pitate odakle pare, isto je moje pitanje, gde su vaši prioriteti? Kada pitate kako ćemo finansirati energetsku efikasnost, vi meni objasnite kako to da je 0 dinara potrošeno na Novom Beogradu što se energetske efikasnosti tiče. Ja sam vrlo spremna da kažem kako ćemo to finansirati i više puta smo izneli da imamo plan kako da se to reši. Treća stvar koja je izuzetno bitna. Mislim da je jako bitno da ovde razlikujemo nešto što se zove pravna odgovornost i politička odgovornost. Ja prosto mislim da vi te pojmove očigledno mešate. Pravna odgovornost je jedna stvar, politička odgovornost je druga stvar. Politička odgovornost za to što je neko uradio dok je bio na funkciji mora da postoji i ona je izuzetno bitna i to je politika koju ćemo mi voditi. Više puta smo rekli mere i rešenja, na to nijednom niste odgovorili, pričate da govorimo demagogiju, da smo nesavesni i neodgovorni, a to apsolutno nije tačno. Koleginice, vreme, hvala.